Pričali smo o tome šta su vaši najveći strahovi kada ste se preselili u inostranstvo, a ja ću evo da vam ilustrujem jedan od mojih koji mi danas deluje toliko banalno. Naime, kad sam tek došla u Francusku, užasno me je plašilo recimo da odem u pekaru i da me žena iza pulta ne razume šta ja želim, a nema toliko stvari koje recimo mi se sviđaju iz pekare. I onda mi je užasan strah bio da ja nešto njoj kažem na francuskom, ona mi da nešto potpuno drugo i da onda mi utrošimo jedno ogromno vreme da se sporazumemo šta ja zapravo želim, da mi ona ne bi dala ono što ja neću, ali od čega me je bio to najveći strah? Od ljudi koji su čekali za mene u redu. To mi je stvaralo najveću paniku i zapravo najveći strah od svega. I nekako shvatite vremenom da kada tu istu stvar koja vam stvara taj strah ponovite 2 puta, 3 puta, 4 puta, strah se nekako smanjuje samim tim i ta stvar koja vam je u početku delovala nekako grozno i jako stresno, postaje nešto što ste vi u stanju da radite svakog dana i što možete da radite svakog dana.